selo Vrnđa. 19. mart 2016. godine. Planinarili su se, vratili i evo ovde pored škole veseli su. Razvilo se vito kolo, harmonika svira. Divna, Tomo. A, divna, divna, lepe oči ima. Tomo, kako je bilo danas? Pa, bilo je lepo. Malo je bilo obračno, bilo lepo, malo obično, ali staza nije bila teška i imali šta da se vidi. Sad je malo vetar krenuo. Malo vetar ispalo u kadunjevo, ali dobro. Ciklo je odlično, ja sam zadovoljan. U koliko sati krećemo kući? U pet. I pet. Hvala lepo, načelniče. Evo, vetar sve više duva. Evo, pozdrav iz sela Vrbđe. Od planinarskog društva Ljukten iz Trstenika. Hvala.